Holistički centar Sinhroni je otvoren sa svrhom da jednostavno pomogne ljudima da shvate da mi kao fizička bića nismo samo fizička bića, da smo mi socijalna bića, kulturna bića, misalna bića, duhovna i energetska bića. Tako da Holistički centar Sinhroni ima nameru da dovodi predavače na sve ove teme i da pomogne ljudima da porade na sebi u smislu da dobiju svoj mir i sreću na različite načine. Sve ono što čitamo na internetu i što tražimo imat ćemo preko Holističkog centra Sinhroni. Preko Holističkog centra Sinhroni imat ćemo priliku da čujemo iz prve ruke lično od predavača, lično od terapeuta koji će biti gosti Holističkog centra Sinhroni i koji će u stvari davati znanja polaznicima koji se odluče za to. Svako će da prepozna da li je za njega NLP ili Reiki tehnika, možda Teta Healing, Bachove kapi. Svako će da prepozna ono što je njemu u datom trenutku potrebno. Ovo je svakako nešto novo za mnoge od nas u Pirotu. Dobro. Vi ste upravo tim povodom, ako se ne varam, zakazali jedno informativno veče u hotelu s Cinkom. Ovih dana, četvrtak, je tako, u 18 časova? Da, u četvrtak u 18 časova u konferencijskoj sali hotela Sinkom održat će se jedno besplatno informativno veče. To će biti druženje od sat vremena gde će treneri i predavači NLP Energy House-a doći sa radionicama koje imaju ime Oblikuj svoj život i predstaviti našim sugrađanima da jednostavno preko tih radionica mogu napraviti bitan pomak u kratkom roku. Ja sam te radionice završila i zato sam prepoznala da je dobro da u naš grad dođe škola i da dođe nama na noge, da ne bi mi putovali negde po znanje i po edukaciju, nego da jednostavno predavači dođu, da se mi okupimo i da svako prepozna preko NLP metodologije rešenje za svoj problem. Evo recimo kada kažemo sada NLP metodologija, šta je to zapravo? NLP je skraćeni naziv od naziva za metodologiju ličnog razvoja. To je neurolingvističko programiranje, to je u stvari način kako naše reči utiču na našu podsvest, na podsvest sagovornika i to je to. To je, na primjer, kada mi nekoga nešto pitamo, on nam da odgovor, a mi odgovor preko svojih filtera, preko svojih vrednosti, preko svojih uverenja shvatimo na pogrešan način. Tako stalno dolazimo u konflikte i stalno dolazimo do nesporazumevanja u komunikaciji. Pa ta komunikacija pravi probleme i na poslu, i kod kuće, i sa decom, znači i u partnerskim odnosima. Znači, NLP jednostavno je metodologija ličnog razvoja koja za relativno kratko vreme može napraviti pomak na dubinskoj strukturi ličnosti. Znači, uz pomoć NLP radionica za relativno kratko vreme, to je otprilike 4 meseci rada na sebi, ljudi mogu napraviti preokret za svoj život. Bez obzira koliko godina imaju, u kojoj su životnoj fazi, da li su na nekoj životnoj prekretnici, NLP tu nudi alate i rešenja za lične probleme. Posle informativne večeri, šta sledi? Nakon informativne večeri, kada naši sugrađani budu čuli o čemu se radi i kad budu prepoznali da li NLP njima treba, nakon toga kreću radionice koje će biti u razmaku od 15 dana, to je 102 nedelje. Najverovatnije će biti svakog drugog četvrtka. Mesto održavanja ćemo odrediti na osnovu broja polaznika i to će biti radionice sa različitom tematikom. Naprimjer, prva radionica ide pozitivan impuls životu. Tu će polaznici naučiti kako da u svakom trenutku daju pozitivan impuls sebi i svom životu, bez obzira na ono što im se dešava. Kako trebaju, koje reči trebaju da koriste, kako da se izražavaju, kako da se ponašaju, kako da dožive stres, kako taj stresni impuls da prekinu, to će sve na toj radionici dobiti. Druga radionica bi bila za 2 nedelje, a smišljeno ide na 2 nedelje da bi to znanje polaznici mogli da primene. Jer NLP se ne uči kroz teoriju i kroz knjige koje čitamo, nego NLP se uči odmah u praksi. Znači, kad izađu polaznici sa radionice, oni već imaju pripremljene alate, već je njima trener rekao i pokazao im kako, da sad nakon izlaska sa radionice oni mogu da primenjuju sa ukućenima u prodavnici, u susret sa... I da pravi zapravo razliku, da uočavaju taj napredak u komunikaciji, je li tako?
Da, za dve nedelje oni imaju dovoljno vremena da sve te alate i tehnike koje dobiju na toj radionici uvežbaju. Sledeći korak je sledeća radionica, to je reprezentativni sistemi. Ona nam daje, na primer, nešto skroz novo. NLP ima tu nekako klasifikaciju da ona ljude razlikuje po reprezentativni sistemi. A reprezentativni sistem znači na koji način naš mozak prerađuje informacije. Pa nekome su bitni osjećaji, nekome je bitno da nešto vidi, a nekom je mnogo bitno da čuje. Kada mi saznamo reprezentativni sistem sagovornika, onda je nama lako da se uskladimo sa njim. E onda konflikata nema, jer u stvari mi znamo ko nam sedi preko puta i onda svoje informacije prilagođavamo njemu. Tako da posle radionice reprezentativni sistemi, ljudi će naučiti kako bolje da razumeju druge, da razumeju svoju decu, svog partnera, svoje kolege, svoje šefove. To će, na primjer, na drugoj radionici dobiti. I onda će dve nedelje da jednostavno vežbaju, da prepoznaju koji je reprezentativni sistem, da malo vode računa, da se otvore, da čuju reči koje sagovornik izgovara i na osnovu toga će znati kom reprezentativnom sistemu pripada. Onda će, da bi se uskladili sa njim, koristiti predikate kome sagovorniku znače i tako će oni rešiti sve konflikte.